U okviru aktivnosti vezanih za uređenje Marine Gradište, koje je u protekle dve godine pod upravom turističke organizacije opštine Novi Bečej, završena je i druga faza postavka videonadzora sa ciljem unapređenja bezbednosti u ovom delu priobalja. S tim da smo sada pojačali, znači i onu prvu fazu smo ojačali i definisali smo, postavljeno je prvo oko, da tako kažem, to tako se zove kamera koja ima otprilike radijus od 290 stepeni i gde možemo zoomirati bukvalno boju očiju nekog ko se nalazi na recimo 400 metara. Na taj način uspevamo da iskomuniciramo polovinu marine što se bezbednosti tiče, da sva naša plovila i ljudi koji se kreću u marini i oko marine budu ispraćeni, četvorostruki, da tako kažem, monitoring imamo. Osoba koja je na smeni, dve osobe koje su, da tako kažem, u rukovodećem delu naše organizacije i plus monitoring centar u Zrenjinu, koji nas obaveštao za slučaj da su ove tri osobe propustile, moguće, nisu primetile da se nešto događa u marini i što je dobro, sve kamere su infracrveno, snimanje imaju obezbeđeno i mogu da kontrolišu i dobro snimaju i noću. Po rečima direktora Saše Dujna, ono što predstoji jeste postavka još 8 kamera za videonadzor, što će biti sprovedeno najkasnije do jeseni. I posle toga prelazimo, samo ako bude bilo para, na postavku ovih videosenzorskih mreža, ili kako se to zove, perimetara, koji će u stvari biti nevidljivi za golo oko i opšte za sve te sisteme kontrole, ali će omogućavati da bukvalno svako ko uđe u tu zonu će biti primećen i alarmiraće i onda dodatnim signalima uzbunjivati, da tako kažem, i čuvare i policiju i sve one koje treba da intervenišu, a na kraju, u toj nekoj četvrtoj fazi, kada dođemo do toga, onda ćemo još ubaciti termoviziju, a to je bukvalno da po njoj definišemo da li je čovjek, da li je žena, da li je dete, da li je životinja, koja je životinja, i na taj način se omogući da se ne interveniše baš za ovaj greškom, nego se tačno zna na šta se ide. Kako dodaje, ovo može uticati na povećanje cene usluga u marini u narednih 4 ili 5 godina, dok je cenovnik za ovu godinu već usvojen i neće se menjati do naredne sezone. Mi smo se stvarno trudili da ove godine i uticalo da sve cene rastu, mi smo svega 5% podijeli usluge generalno gledano, neke smo čak i smanjili. Potrudili smo se da ljudi koji dolaze, koji imaju više, koriste više usluga, da manje plate, jer kao i svugde što više trošiš na nas, svojih para, u redu je da ova firma na neki način izađe u susret i vrati kroz to neko uživanje. I obezbeđeni su prostori, kažem, kao što sam rekao, za piknikovanje, za roštiljanje i dodatni prostor gde ćemo odlagati naš inventar kako bi oslobodili da i tokom zime u stvari postoje oba toaleta i oba kupatila da mogu da se koriste. Jer nažalost mi sad zimi jedan toalet zatvorimo pa tu držimo mehanizaciju koju koristimo leti. Ulaganjem dodatnih napora da se unapredi uređenost i opremljenost Marine Gradište, ova zelena oaza na levoj obali Tise dospeva među vodeće u Vojvodini i Srbiji.